E, evo ga, prvi odmah pa da mi bude neprijatno. Zašto je Tale tako sladak? A otkud? Znači, Tale. Znači, ne ja, nego Tale, u stvari. Ne znam, ovaj, to je Nikolina. Nikolino, ne, zapitaj se. Ne znam šta da ti kažem. Ovaj, on je sociopat. Ne znam koliko treba to da ti bude privlačno. Ćao svima, ja sam Mladen Sovilj. Znate me kao Taleta iz serije Klan i evo došao sam kod vas da vam odgovaram na vaše pitanje i komentare. Pa da počnemo. Koliko Tale ima mozga? A ne znam, dobro je to pitanje. Bez šale, mislim da je vrlo smisleno pitanje i... Jer, jel te, mislim, ako pogledamo ceo taj, celu tu ekipu, Klan, vidjet ćemo da procenat mozga u njihovim glavama nije baš da je ogroman, već su na njihov razvojni put uticale neki drugi elementi, neke druge stvari. Tako da, ali mislim da je Tale jeste obazriv i namazan i da zna svoje mesto i ne bih rekao da ima nizak koeficijent inteligencije. Koliko je bilo smejanja na snimanju scene kako tra-la-la u sobi? Pa mnogo. Mnogo, šta da radimo, bilo je mnogo, svi su se, kako je, smijem da kažem, upišavali od smeha. Smijem da ispričam da to uopšte nije bilo planirano tako. To je bilo planirano da je znatno nekada, kažemo, pokrivenija scena u kojoj samo lik Krojcan ulazi u sobu i vidi Taleta, jel te, u akciji. A onda sam ja zamolio Skelu da to bude u potpunosti ogoljeno i da bude na prozoru. Ja sam to prosto uradio ne iz... Ovo je nekog ekshibicionističkog poriva, već zato što mislim da Tale, kao jedan takav sociopata koji tako olako oduzima ljudske živote, sigurno se ne bi krio u takvim situacijama. Najjače su mi scene Taleta na svadbi. Jaj, da, pa to je, ja sam tu uživao, zato što to je zapravo jedini put kada se Tale malo više opustio tako u seriji. On smatra da je zaslužio i... Ne znam, i mi smo ga tako gradili da volite tradicionalne povode. Njemu je to značajno. Tako da, uživali smo. Mi smo to snimali na ledinama. Dva dana je trajalo to snimanje. Svi smo bili izmešteni. Svi smo bili metar iznad zemlje na tom snimanju, stvarno. Hoće li biti nastavka? Hoće li? Hoće li biti nastavka? Hoće. Hoće, hoće. Smijem to da kažem. A i ne smijem ništa više da kažem. Boban Skerlić, naš reditelj i pisac scenarija, je vrlo jedan, vrlo inteligentan, ali i lucidan čovjek, tako da on može to da odapne u 300 različitih pravaca i sve će biti i očekivano, ujedno i neočekivano. Najjači lik u seriji. Najjači. Hvala, šta da kažem, nemam, to je kompliment. Uvek je lepo čuti nešto lepo, tako da hvala ti od srca. Hvala vam što ste slali u ovolikom broju pitanja i komentare, što ste bili inspirativni i što su vam pitanja bila duhovita i zanimljiva. Šta da vam kažem, vidimo se u nastavku serije ili negde već drugde na ulici možda. Uživajte, živi bili.